Utakmicu između fudbalskog kluba Tekstilac i borci iz Bošnje na Fudbalski savez iskoristio je da uruči sportsku opremu u obnovljenom timu Tekstilca, klubu koji prema rečima Gorana Milanovića, predsednika Fudbalskog saveza Pomoravskog okruga i člana izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije, ima dugogodišnju fudbalsku istoriju u Paraćinu i okolini. Mi želimo da pokažemo da hoćemo da pomažemo naravno ovaj razvoj fudbala, što nam je između ostalog i jedan od osnovnih i primarnih ciljeva, a naročito u onim sredinama u kojima znamo da to isto radi lokalna samouprava i ovdašnji gradski sportski savez, i znamo da se dosta sredstava i para ulaže upravo u razvoj fudbala. Na taj način se praktično obavlja jedna uloga države, kako bi ja rekao, u obavljanju te takozvane odgovorne delatnosti, a to je praktično kreiranju zdravog tela mladih ljudi koji se bave sportom. Poslednjih godina, kada je nedostatak sportskih aktivnosti kod dece i mladih evidentan, fudbal praktično ima ulogu održavanja zdrave nacije, kaže Milanović. Jer je stvarno najmasovnija organizacija. U Paraćinu samo ovde ima preko 2000 dečaka ili mladih ljudi koji se aktivno bave. Znači ovde ima preko 30 klubova, 35 klubova ima, koliko ja znam. Prema tome, samo to pomnožite sa 30-ak, 40-ak u svakom od klubova mladih ljudi koji se aktivno bave sportom, pa znači je to jedna velika armija, kako bi ja rekao. Velika armija koja se bavi sportom, to znači zdravo živi, i to znači da u tom smislu i mi kao Fudbalski savez praktično učestvujemo u tom zajedničkom poslu države. Naravno, lokalna samouprava je jedan deo države, i to što rade lokalne samouprave, kao što to radi lokalna samouprava u Paraćinu, je upravo primjer kako treba davati podršku jednoj takvoj aktivnosti. Najvažnije od svega je da je klub obnovio rad, a što se opreme koju je obezbedio Fudbalski savez tiče, ona je zapravo gest podrške klubu i lokalnoj samoupravi da nastavi sa praksom ulaganja u fudbal, jer ovaj sport nije samo najvažnija sporadna stvar na svetu, već je sigurno više od igre, zaključuje Milanović. Predsednik omladinskog fudbalskog kluba Tekstilac, koji je posle pauze od nekih 5-6 godina ponovo zaživeo, kaže: dosta mladih ljudi ovde interesovanja za fudbal i razvijanje u sportu. Za uzvrat mladima, znači osnovali smo ponovno fudbalski klub Tekstilac. Za sada sve ide kako treba, trenutno smo prvi u drugoj opštinskoj ligi sa svim pobedama. Znači, vratili smo ovaj fudbalski klub da ovde liči na sportski teren, na sportska okupljanja, što nije moglo da se zamisli pre 2-3 godine, jer se sve ovo ovde što je sad obnovljeno ličilo na jednu deponiju, i stvarno mislim da je ovde nije mesto da se skupljaju alkoholičari i narkomani, već da se dešavaju sportske okupljanja. Fudbalski savez je verovatno prepoznao da Tekstilac ima velike ambicije, komentariše Đorđević. Jer su ljudi uvideli da na teritoriji Paraćina postoji još jedan gradski klub, znači da ovde u Paraćinu ne postoji samo jedinstvo, već da je još jedna zdrava sredina kao što je Tekstilac. Imamo ambicije da se plasiramo u veći rang takmičenja, i za sada smo stvorili mladu i perspektivnu ekipu za duži vremenski period. Znači, nije nam cilj da igramo samo jednu ili dve godine, već smo napravili tim, sve su mlada deca od 15 do 18 godine, da bi mogli da kasnije da igramo okružnu i kasnije pomorsku timočku zonu. Obnavljanje kluba u najvećoj meri pomogao i opštinski sportski savez. Ovo je jedan lep gest Pomoravskog fudbalskog okruga, koji je odlučio da na formiranim klubovima pokloni, znači, novu garnituru dresova i tri lopte. Meni je baš drago da je to ponovo OFK Tekstilac, koji je vodeći klub u drugoj opštinskoj ligi Paraćina i koji će sigurno ući u viši rang. Zadovoljstvo je odgovoriti na poziv ambicioznih momaka Tekstilca, koji su se sami organizovali i teren koji je pre samo godinu dana ličio na smetlište doveli u red, rekao je u ime lokalne samouprave Dragan Mičić, predsednik Paraćinske skupštine. Mi smo se trudili koliko god je moguće da im pomognemo u tome. Imamo ovde jedan problem koji se tiče statusa ovog stadiona. Naime, zbog obaveza štofare, ovaj stadion je vlasništvo trenutno Srbijagasa, međutim očekujem da u veoma kratkom periodu, već tokom ove godine, lokalna samouprava i Srbijagas nađu nekakvo rešenje da ovaj stadion pređe u nadležnosti u vlasništvo lokalne samouprave. Tada će lokalna samouprava imati osnova da napravi nekakva značajnija ulaganja, da ovaj ceo kompleks ovde, koji je veoma potreban cijelom ovom kraju ovde, da još više zaživi i bude još u boljem stanju.
Utakmica koju je fudbalski klub Tekstilac odigrao sa borcem iz Bošnjana završena je rezultatom 9:0.